Ukupan broj pasa lutalica u Srbiji procenjuje se na više desetina hiljada. Oni godišnje ujedu oko 1500 ljudi, što je u proseku 4 osobe dnevno, ali možemo se složiti da njihova sudbina nije njihova krivica, već neodgovornost ljudi koji su ih prepustili ulici. U nekim državama u svetu ovaj problem rešen je na zanimljiv i koristan način, pa su tako vlasti u Čileu organizovale poseban program dresure za ove pse, čime su ih osposobili za rad sa policijom. Koliko je ovaj problem prisutan na lokalnom nivou i na koji način bi ga rešili, pitali smo građane Novog Bečeja. Pa pre svega da vam odgovorim na pitanje, jako je veliki problem, što bi se reklo čak i kod mojih komšija koji ima ovaj pas lutalice tih. I ovaj, prvenstvo je čak i njihov ovaj pas, ali ovaj, što oni to uopšte ne maraju. Pa da ja imam tri komada, ali su moji dosta, ovaj, jedan je vezan, a ovo dvoje su, to su od malo modernijih, što bi se reklo. Imam taj nemački špic i ova pudlica. Ali hoću da kažem da ovaj komšijski taj, ovaj, ne bi da ga imenujem, ali par puta ovaj se desilo da mene ugrizao, ali nije baš jako čvrsto. Ali. I ja sam ovaj baš i navodno i prijavio ovi koji rado za tim. I obavestio sam da možda se desi zato što ja imam unuka i tu deca mi se igraju. I možda se zadesi i da njih. Ovaj. A dete ko dete, on ga šutne i može onda ga čapne. Eto. Da li mislite da bi rešenje možda bilo napraviti neko prihvatilište u smislu azila ili nešto slično? Pa ja ne znam, ja mislim da je ovaj, koliko se ja ne vram, ako se sećam da je bilo u Novom Selu, tako je za. Ja mislim da u Novom Selu ovaj, sad ne znam da li još uvijek to postoji, ne znam da ste ovaj upućeni u time, ali ja koliko se sećam, ima to par godina da ovaj azil ima, baš u Novom Selu. Sad, da li to su ukinuli, ne znam, ovaj, tačno. Postoji. Znači vi ste ih primetili po ulicama? Pa primjeti, sad i malo manje ima od kako ovi kikinđani dolaze. Znači već su našli neko rešenje, imate vi neku ideju? Pa nemam ja veliku neku ideju, samo i vata dvije i nosuje. Tu i najviše ima, kod tepe, tu uveče ima najviše. Zašto oni kupe pase, lutalice u podne? Pase ne kupi u podne kad legne u vrućinu, pod grm da spava u vrućinu. Nego ujutro treba da kupu i kad deca i uveče, kad pas izađe napolje iz ladovine. Kad idu u školu i tako. Da. Lično mislim da ne postoji i lično mislim da ljudi treba više da vole životinje i sami sebi, onda bi taj problem rešili. Pa postoji. Momentalno i nema, inače, ovo postoji. Kako bi ja rešio? Pa rešio bi tako da ovi što i odnesu, pa iznesu van sela, pa i pusta, pa dođu natrag. Treba te promijenuti. Te što vataju te pse i što i nose. Znači do ljudi je definitivno. Pa jeste, do ljudi.